I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal Ligi Bro, naše novo druženje na mom kanalu u graničnoj policiji. Kao što i sami vidite i znate, tu smo na granici i započinjemo novu epizodu, drugu epizodu full verzije granične policije koja zapravo danas izlazi 8. marta, a ja sam svakako kako god već je prešao jer sam je dobio ranije od developera, tako da je ova igra već pređena na live-ovima, ali pređena je u nekom drugom storiju, tako da imate dva načina da pređete igricu, kao policajac komunista, da non stop budete uz policiju i ne odvajate se od policije i da budete na strani pobunjenika. Ja sam bio na strani pobunjenika u live-ovima, tako da svi koji želite da vidite način taj prelaska, otiđite na moje live-ove i pogledajte graničnu policiju kako se završava igrica kada izaberete da budete na strani pobunjenika. Što se tiče policijske garaže, kao što vidite, tu je garažica, imamo sve i svašta tu. Ovdje možemo u ovaj naš kombi da prebacimo ove neke stvari i da polako krenemo da prevezemo zatvorenike do njihove lokacije i da idemo dalje. Igrica traje nekih 14 sati, što je izuzetno i više nego dovoljno kad je u pitanju jedna igra. Tako da imamo baš onako dobru priču i dugotrajnu, imat ćemo dosta dobrih i jakih epizoda granične policije na mom kanalu. Tako da se pripremite za uživanje pravo, jer ovdje vas sve i svašta čeka uskoro i vidjet ćete jedno prelaženje onako kako ste i navikli do sada. Kad je u pitanju granična policija u full verziji, pogotovo sad, znači prelaženje koje će biti u fullu, baš onako strogo policijski, i trudit ću se da baš budem onako baš jak i strog policajac i pravedan, i vidjet ćemo gdje će nas to dovesti, kako će se priča završiti, kojim tokom. Uglavnom, i sami znate, što se tiče ove igrice, dugo se čekala, to je nešto što je stvarno istina, ali na kraju smo je dočekali. Još stvarno mnogo hvala Poljacima, dobio sam je besplatno, što je super. Još ako dobijem ključeve da mogu vama da podijelim nešto igara, barem 5 su rekli da bi trebalo da daju, ali moramo gledanost podići da vide i oni da se gleda igrica i da prolazi. Tako da ostavite like, bacite sub. Svi vi koji bi voljeli da dobijete besplatno graničnu, nisam još dobio ključeve, tek je danas izašla, vidjet ću kako će se stvari odvijati. Čekaju i oni malo da vide situaciju čitavu i tako. Uglavnom, drago mi je da je dobar odziv bio i na live-ovima, fino smo uživali svi zajedno u prelaženju ove sjajne igre i baš mi je drago zbog toga. A evo nas polako stižemo i do ovog kampa gdje ćemo istovariti zatvorenike. Ovdje trebamo da izbacimo ovu gospodu. Opa, poštovanje, hvala. Zatvorenici ubačeni. I sad šta trebam, još nešto trebam da uradim s njim, da popričam. To je to. Sad idemo kod Vlada. Opa. Fino sam se okrenuo. Rokamo dalje. Idemo do Vlada da vidimo šta ima kod njega, kako je stanje. Nisam odavno sraćao. Da odradimo ovo što se treba odraditi i to je to. Dosta velika gužva u saobraćaju, ima dosta ljudi svuda na sve strane. Čekaj da vidim samo kud mi je najbliže ovuda do Vlada da to odradimo. I polako kad pređemo ove neke misije koje su već poznate, posle dolazimo do nekih misija koje će baš biti onako jaka priča. Tako da očekujte da u graničnoj baš doživite neke spektakularne momente koje do sada niste imali priliku da vidite nikada dok je bila ovo sve obična verzija i dok nismo došli do nekih novih detalja kakve sada imamo. Tako da baš ćete sigurno dočekati neke strašne stvari na granici i očekujte da će biti baš pravi spektakl. Evo nas, stižemo polako i ovdje kod Vlada. Gdje si ti, Vlado, sunce moje mlado?
Da vidimo što ima kod Lada. Ovako imamo pištolj kod Lada. Možemo odmah da ga pazarimo. Pištolj ću i da stavim gore. Sebi da imam odmah oružje i svega ako bude kakvih scena po putu. Da se ja osiguram. Treba imati pištolja kod sebe i oružja za sve i svašta. E, čekaj da zbilja. Kod Lada bih trebao da uzmem još da imam kod sebe dvije lopate da mi se nađu i šta bismo još mogli, možda da ubacimo još neki nož da se nađe i nešto za otvaranje onih. A, nemam više para. Okej, okej, dobro. To je to. E, sad idemo u policijsku stanicu da ostavimo šverc. Idemo dalje. Kako me puče čovjek, ili realno ovo? E, idemo do policijske stanice da ostavimo ovaj šverc što imamo kod sebe. A onda ćemo da vidimo dalje kako to se odvija dalje situacije, čitava priča. Uglavnom sve će ići nekom svojom putanjom i morat ćemo da vidimo da zaradimo što više para. Nekako da možemo da što bolje upgradeamo i svoju kuću i sve na granici, da što više nabuđimo i napravimo što bolju priču. Uglavnom, trenutno sam dosta onako miran kad je u pitanju ova čitava naša verzija igre koju smo izabrali da radimo, ali ne znam kako će se završiti, jer kad sam radio kao pobunjenik, bilo je jako zanimljivo i imalo je neku svoju finu verziju, a kako će se ova završiti, nemam pojma kada budem radio kao komunista. Zanima me da li će me neko ubiti ili stvarno imamo opciju da li je kao u nekim igrama, kao u Far Cry trojici, na primjer, da li je opcija, i mnoge igrice su imale opcije, da li da umreš ili da preživiš. E, to me zanima, da li ću ja umrijeti sad ako budem uz komuniste, da li će mene ubiti pobunjenici. Tako da jedva čekam ovim epizodama da otkrijem kako ću završiti svoj život kao policajac komunista na granici koji neće odustati od svojeg posla. Tako da eto, baš me zanima šta će se sve dogoditi na ovaj način koji sam odabrao da prelazim igru. Vidjet ćemo. Čeka nas da otkrijemo to u ovim epizodama i spremite se, bit će sigurno epizode dobre i zabavne, tako da očekujte neočekivano. Najluđe stvari će se dešavati definitivno. Za sada završilo se transferom zatvorenika, idemo sada na granicu, treba prespavati, početi novi dan. Odradit ću još jedan dan na granici, dana ima 30 dok se ne pređe igrica, ja sam možda tek sada na trećem danu otprilike. Tako da 30 dana ima i dugo traje, tako da imamo vremena da baš imamo dobre epizode. Stigao sam na granicu. E, da vidimo. E, dobro, prespavati, to je sada dalje nastavak. Ide ka spavanju, a nakon toga idemo dalje da vidimo šta to nas čeka dalje i kako ćemo to proći u novom danu, ja mislim četvrtom već. Dobro, da vidimo. Na tabli će biti sve i svašta, ovo je sad sve još na samom nekom početku. Na tabli će biti svega i svačega. Uglavnom sad dolaze tereti, moramo provjeravati terete, vratit će se sve živo. Imaćemo čak i COVID potvrde, imaćemo provjere registracija, tablica, provjere da li je automobil oštećen ili nije. Sve se vraća i još se dodatno dodaje masu novih stvari na tabli kod Entry Regulations. Biće restrikcija razno razno. Onaj ko će biti danas je iz Albaraka. Iz Albaraka nam je švercer, tako da moramo pripaziti da ubodemo njegovo mjesto, dakle dolazi. Ovo je Karistan, tako da ovaj čovjek ne šverca. Samo da vidimo kako ovo ostalo stoji, kakav je sa ostalim stvarima. Maj, april, maj, dobro, ovo mu nije isteklo.
Djeluje čovjek okej, samo da vidimo dalje što treba da se odradi, da ispitamo malo situaciju čitavu. Moramo da provjerimo njegovo pozadiju, gepeku, njegove stvari koje on sa sobom nosi, tako da gospodine moj dobri, mi ovo moramo da popišemo. Moramo da popišemo sve što se nalazi u kamionu da bismo znali ovaj da li nešto hoće da prošvrcuje. Ovako, šta kaže ova naša tablica? 10, 2, 3, 1, 1, 1. 10, 2, 3, 1, 1, 1. To je to. 10, 2, 3, 1, 2, 1. A nešto hoće da šverca. Da li je to jedan frižider? Više da. Prijavio je da nosi samo dva frižidera, a nosi tri. Da, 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 upravo tako. Da, da. Ovako, cargo list, ništa, nije to to. Sve drugo ti je i u redu, brate, ali ovo ti ne odgovara, ne poklapa se, tako da ne možeš preko granice. I zovemo sljedećeg čovjeka, idemo dalje. Na nuli sam s parama, moram da pravim tačne i precizne odluke, inače nikad neću sa uspjeti da upgradeam ovu granicu da bude što jača. E, ovako. Ajmo sljedeći. Hvala. Osman Farhat. Osmane, Osmane, iz Al Baraka si, sumnjuj si mi, Osmane. Onaj što je iz Al Baraka, rečeno mi je da je švercer, tako da to bi mogao biti ti, jel tako? To bi mogao biti ti, Osmane moj dobri. Sad ćemo da vidimo, Osmane, čija mati crnu vunu prede. Da vidimo da li je Osman švercer, šta vi mislite ovako, da li je Osman nešto nama ovdje sakrije u ovim kutijama? Osmane, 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 znao sam, Osmane, da drogiraš. Sad ćemo da vidimo, osjećao sam da drogira. Osman, Osman je nama ovdje, kao što vidite, alkoholne kanistere potrpao po cement vrećama, probao da nas premrljavi. I da prenese to, ovdje je stvarno krompir, a, nije samo krompir, Osmane, nije samo krompir. E, moj Osmane, e, moj Osmane, zar ovako preko granice? Ovo nije samo tebe očekivao. Eto tako, provali smo mi Osmana, završi on u zatvor, a mi završi smo sa ovoliko alkohola. Nego mene zanima da li je Osman još nešto ubacio unutra u njegov kombi. Da nas premrljavi i da vidimo šta ima unutra. Ovdje nema ništa, ovdje nema ništa, imamo gore, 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 nema ništa ni gore. Dobro, Osmane, ništa. Osmane, ideš u zatvor, prijatelju. E, moj Osmane, nisam to od tebe očekivao. Osmane, imaš pravo, pošto nemamo sad para, brate, trebala je da se radi neko renoviranje ove ćelije i da se malo proširi, tako to, tako da Osmane, nemaš ni šolju, brate. Imaš kantu da vršiš kenjanje i to ti je to. Šolje nema, papir se mijenja jednom mjesečno, tako da Osmane, bolje ti je da si se ubio nego što si došao kod mene u zatvor. Eto tako. Osman spakovan, gotovo je sve, ubacili smo ga, pokušao da nas premrljavi. Kope trojka sina Dragana, tako da nije to prošlo i Osmane, dragi, žao mi je, morao si da završiš u zatvoru. Tako da, eto tako, idemo dalje, idemo dalje, pare se množe, pare se kote, a mi čekamo da nam dođe sljedeći na granicu. Da vidimo šta to on nama donosi, šta to on nama pozadi nosi, kakve su ovo kante i lonci i poklopci. Vaša dokumenta, molim, znači da vidimo ko ste vi, Samir, Samire, Samire, da vidimo šta si to ti nama pripremio. Gas range oil barrel, da vidimo mi to, taj šporet i tu, to ulje. U njemu nema ništa, da imamo šporet, šporet isto čist. Pa dobro, Samire, reklo bi se da si u redu, gdje mi je Maksimov da ovo počisti? Molit ću te, spakuj čovjeku ovo unutra. Hvala. Idemo dalje. Da vidimo šta se dalje dešava, kakva je dalje situacija.
Samira smo pregledali, reklo bi se da je ovo sve okej, da vidimo malo mi ove gume, njegove kramponke. Da vidimo malo unutra, motor u redu, sve u redu. Samira, kulturan si neki čovjek, jel tako? Reklo bi se da si dobar. Ajde, izađi Samira da vidimo malo klupu. Kako je stanje, da nisi šta poštekao po kožu. Po koži. Nema ništa po koži. Koža čista. Čist, fin autić, da vidimo svjetla, da vidimo da li to radi sve, da li je sve po protokolu. Lijep, lijep auto Samire. Dobro Samire, ajde vrati se u auto, mislim Samire da ću te pustim. Ajde Samire, ideš ti dalje. Preći ćeš preko granice. Ajde, ajde, živio. Eto, šta da ti kažem, valjda sam uradio ispravnu odluku Samire, valjda me nisi premrljaveo. Ajde vidimo. Ko je sljedeći, ja kad šacujem, nema šta tu da se više priča. Ode Samir. I bila je u redu inspekcija. Danas ne griješ Igi, totalno sam fokusiran. Stiže nama novi čovjek. Dobar dan, poštovanje. Ajde da vidimo dokumente vaše, da vidimo šta se tu dešava. Sevin Isakov. Sevine. Sevine, brate, odakle ti dolaziš? Si bio kad u Africi, Sevine? Da nam kažeš šta je bilo sa Strebnjikovim, ili znaš ti šta o tome? E, moj Sevine, da vidimo mi šta ima kod tebe u tvome motoru. Reklo bi se da si čist čovjek, ali ovako sve kad čovjek sabere, ako se ne provjeri, kao da nisam ništa uradio. Da mi vidimo da ti nisi šta šućuknuo po ovom tvom kamionu. O, vidi svinja, grok talice. Šta si ti Sevine napisao, da imaš dvije svinje? Četiri svinje si napisao vamo, a dvije svinje nosiš ovamo. Znači Sevine, jao, razočaravate me ljudi. Jao ljudi, šta mi radite? Taman mislio Sevin dobar pošten čovjek sa svinjama, kad on hoće da me premrljavi, uvaljuje mi tu švec komec kombinacije. Moj Sevine, četiri kažeš svinje. Kako četiri svinje, sunce li ti tvoje bezobrazno? Švercersko, ne može to Sevine. Nikako tako preko granice, kako si to zamislio? Ništa mi se nemoj buniti, jadan, vidiš li šta radiš od mene i od sebe. Moj Sevine, razočaran sam, samo da ti to kažem, samo ću ti to reći, razočaran sam, iznenađen i uvređen. Dobro, možemo da prespavamo, ovo smo odradili, ali ćemo odraditi još neke stvari. Pošto Igor voli da ima čisto skladište, Igi će sad da ovo prebaci vamo. Ovo ćemo vamo, da mi odnesemo ovo odmah da prodamo, da dobijemo tačnije pare u skladište. Da prebacimo i da dobijemo pare za to. Prebacit ćemo jednog zatvorenika, iako je samo on tu, ali kad već krećem da ispraznim, da imam mjesta za druge posle. Tako da ću odmah sada sjednem u kombi i odradim ova dva posla za kraj dana. Moramo započeti serijal tako što ćemo sve raditi pametno, da bismo što više para skupili za nastavak ove naše čitave priče. Nego mi ne da. Jel moguće mi ne da da vozim ovo? Alo? Alo, što ne mogu da vozim ovo? Je li jado? Jel me zezza neko? Zadnji dan treninga mi je sjutra, kaže. Ne da mi ladno da vozim ovo. Ovo moguće. Čekaj da vidim pozadi da li mogu da ubacim ovo. Check storage. Daj da ovo potrpamo unutra u kombi. Možda me onda pusti da vozi. Op. Evo ga. Okej, kombi je pun, ali ne da mi da ga vozim. Ne znam zašto, nemam pojma. Nema šanse. Samo da svijetla i to je to, ne da drugo ništa. Okej. Izgleda da komesar Andrejev ne da meni da se krećem, sad i da idem, morat ću prespavam. Ne vidimo stvarno da prespavamo, da vidimo šta se dalje radi. I onako ulazimo u zadnji dan treninga, što se kaže, tako da posle kreće luda akcija.
Biće sve jače i jače epizode, pristižemo onako pravo ludilo, tako da očekujem spektakl. Ok, tjera me da ovo radim, stižu, kaže, novi ljudi, a mogu li da vozim, da li me pušta sad? Nema šanse, ne da mi da vozim ovo. Moguće ovo, brate. Što mi to radiš, prijatelju? Šta je sad na tablu stavio? Smuggler je sa tablicom OVS. Na tablici ima OVS. Ovaj to nije. On to nema. Ali zato ima pozadi svašta nešto. Tako da ćemo to da sve otpakujemo, da vidimo mi šta se pozadi krije, kao što vidite i sami. Svega tu ima. Ako neko želi da vidi naravno kako se granična završila kao revolucionar i član pokreta otpora sam igrao, tako da pogledajte način na koji se može preći ova igrica. Drugi način, a prvi način je upravo ovaj po kom ću igrati sada u epizodama. Ovdje možemo da, kao što vidite, sa njima malo trejdamo se, da se trejdamo i da zarađujemo neke pare. Tako da vidite, on traži vamo, izgleda cigarete, ja mogu da mu tamo to prebacim i uzmem pare za to. Tako da ono, ima fora i forica, razno raznih, možete svašta nešto da kombinujete. Uglavnom, mene sad zanima ko je on, šta je on, Brko, da vidimo dokumente. Dino Aksashi. Dino. Da vidimo mi pasoški broj, ne slaže ti se. Dino, ne ide to fino. Da mi vidimo Dino, da se nije nešto skrilo. Da vidimo šta je to tu. Imamo tu neki krompir, Dino, neke kutije, neke vreće cementa, neko pivo. Ja ne znam koliko košta jedno pivo, znam koliko košta dva, tri, a jedno, ne sećam se. Tako da, eto, sad ćemo mi ovo da vratimo unutra, izgleda da nije šverc u pitanju. Sad će to Maksimov da počisti na sekundicu, a kao što i znate i sami, zbog nekih drugih stvari, gospodin Dino neće moći da pređe preko granice, tako da Dino, vrati se fino, ajde, ćao. Znači, kako je rekao ono, da ide tablica OVS, O duplo VS, ok, stiže neko s nekom čudnom tablicom, OMV, OVS, evo ga, 0 VS je ipak. Ovo je švercer. Ovo je švercer. Da vidimo. Osjećao sam drogira. Da vidimo šta je stavio i gdje je sakrio. Ehehe, mene si našo. Pa čovječe, pa nije Igi od juče. Osjećao sam drogira. Evo ga. A! U gumu. Šta li je tek unutra? Jao, i u rezervnu. I u rezervnu, pa je li moguće da je i tu uštekao? U rezervnu gumu, prike, gledaj ti to. Nevjerovatno. Sad ću da ga gađam s ovim oko da mu izvadim. Gledajte ovu scenu sad. A, ne mogu da ga pogodim, mora da izađe. Mrš iz auta, izađi iz kamiona. Šta dokumenti, bo ne moj ruku ti okinem. Izađi napolje. Alo! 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 Jao, jel moguće ovo? Pa ovo je strašno. Ovo je strašno, samo meni može da se dogodi. Ja taman da ga uhapsim, on pobiš. Tačno sam znao da će da se zakomplikuje. Pali sirenu, motaj kablove, motaj mješalicu, motaj sve i udri gas. Bježi mali opasno, vidi ga. Dao mu po gasu i ne odustaje. Nije ni Igi vesla sisu. Uhvati će Igi tebe, ja ti kažem. Mene si našao premrljaviš. Imate skršin kod dedinu jesiku. Sad ćeš da vidiš svoga boga. Gledajte sad ovaj rad. A, opa!
Uhapšen si, prijatelje. Ajmo, Rukuis. Rukuis. Izađi iz svog vozila, uhapšen si. Kaka ta mala, Abolan, izlazi napolje. Šta li je tek bilo unutra, za Boga, šta je sve tu sakrio? Trebam da se vratim na granicu. Da dobijem nove... ordere. Dobro, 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 možemo da ugasimo sirenu, to mnogo daleko. To bi bilo to što se tiče ovog hapšenja. Uspjeli smo na kraju da zaustavimo ovog lika. Vidjeli ste i sami kako je to započela ova čitava nova priča na granici, uz dosta dobrih akcija i svega. Biće strašnih pucnjava, to da vam odmah kažem. Biće brutalne rokačine na granici, tako da za sve vas koji jedva čekate da gledate ovaj serijal, spremite se jer ćete da dočekate pravi spektakl i take rokačine kakve još ne možete ni da zamislite da mogu da postoje. E pa mogu, i upravo na granici će se dešavati, tako da očekujte ludilo najveće moguće. Evo mene, polako stižem. Opala, hop. Trebam da se javim, izgleda, na telefon. Ja mislim da je ovo sad onaj moment kad me šalju u onu rokačinu. Ovo je prekretnica. Da, da. Brigadu staršini Gavrilova, oni madre trpsaja, ili kvavo fista terrori, a čelaka... Da, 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 to je to. Dijelo eto ažne, ili ovi madre hurka pašlo, koren se Sorokin... Sorokin će me pratiti, Lost Contracts je ovo misija opasna, kad trebam sa Sorokinom da idem tamo do Gavrilove brigade, da se spojimo i da krene akcija, ali mislim da ću to ostaviti za sljedeću epizodu. Biće to bolje tako da započnemo s tom rokačinom, tako da ću ovdje stati za sad. To bi bilo to za ovu epizodu granične policije, full verzije. Ljubim vas, brat, sve, uživajte mi samo jako do sljedećeg gledanja novog druženja i nove epizode ove super igre. Samo jako, ljudi, ostavite like i sub, podržite brata, idemo dalje s igricom, tjeramo do kraja.